priprema skup o tome kako će, da li je štetna eksploatacija litijuma u Srbiji. Možete misliti. To je kao kad bi se pitali da li saksija ima rupu. I Ana Brnabić je izjavila sledeće: Rio Tinto bi zaposlio oko 700 do 1000 radnika i to najverovatnije stranih, jer, kako reče predsednica vlade, u Srbiji nema radne snage dovoljno. Sve nam govori šta nam se sprema, ali ovaj rat protiv globalista, koji je najstrašniji rat koji preti uništenju ljudskog roda, ne može se dobiti bez Boga. Buđenje Boga u svakom od nas učinit će ovaj rat veoma jednostavnim, ali dotle treba doći i treba mnogo raditi i treba mnogo znati i povezivati se sa svim ljudima iz sveta koji su u ovom ratu protiv globalista. Mi smo na crti. Inforat je najvažniji rat koji moramo dobiti. On zavisi od toga koliko smo spremni da u taj inforat uložimo. Ali kažem, bez veze sa Bogom, sa božanskim, sa našim božanskim licem, sa smislom koji je te prirode, pobede nema i neće biti i ne može biti i najverovatnije ne treba da bude. Činjenica da ovi koji ratuju protiv ljudi jesu Luciferove sluge, sve je vidljivija, đavo se, kako je davno napisao naš izvanredni profesor Radišić, više ne krije. I čujem da je sa nama ovde i doajen ekološkog pokreta, gospodin Nikola Aleksić, i želim da ga pozdravim. To je čovek koji je stao na crtu odmah na početku, ogroman broj naučnih konferencija je napravio, ceo globalni establishment i ova mafija se sjurila na njega, potezali su ga po sudovima i na kraju mu uzeli 2/3 penzije. To je čovek koji se takođe ne predaje, to je čovek koji je mnogo uradio za očuvanje, za ekologiju, svojim pravim stavom stao je na crtu i danas je na crti. I želim da ga pozdravim, to je moj saborac i želim da nam se priključi u ovoj borbi i želim da mu odam veliko priznanje, jer mi smo svojevremeno zaustavili GMO. Možemo sada da zaustavimo i Rio Tinto, ali ne pomoću lažnih zelenih koji prave šatore, pa dolazi strana televizija CIA da ih snima ceo dan i da prenosi to. Ja se izvinjam, ovo je vaš telefon. Ima nešto belo i piše sorry, pa tamo vamo i treba nešto okej. Neću da ti to ništa da sam se ja video, ja pokazujem telefon. Koji je radio, istraživao, bavio se i zaista završio posao. To nam treba danas. I treba nam velika hrabrost, jer ovi sa svojim totalitarnim namerama imaju ideju da praktično svaki protest učine nemogućim. Evo sada su napali do jednog od najsjajnijih boraca protiv ovog medicinskog beščašća, doktora Merkolu, koji skida sa svog web sajta pod njihovim pretnjama upućenim njemu i njegovoj porodici, skida informacije o uticaju vitamina, kakav je vitamin D3, cink, vitamin C i sve o covidu. Ali, kako kaže doktor Merkola, oni prave jedan fantastični novi centar za informacioni rat i to je ono što nam je potrebno, pored Božje zaštite, u vreme kada su na sve institucije, uključujući instituciju crkve, prepustili globalistima i postali su njihovi zonder komandosi, nekakvi postmoderni ustašoidi koji nama ovde kopaju jame. Uz Boga i uz ono najbolje u nama zaista niko ništa ne može. Mi smo na crti
I bili smo na crti i ostaćemo na crti. Sve dok nas Bog ne primi u svoje carstvo. Hvala vam. Biljana, hvala tebi. Dame i gospodo, nemojte da se razilazite, pustit ćemo malo muzike, ali udar groma pravoslavnog Boga se nastavlja. Malo muzike i onda ćete čuti ljude koji govore za vas. Kako je organizovan? Kako je organizovan? Pozdrav, brat. Odlično organizovan. Kako si? Kako je organizovan? Imaš nešto da kažeš za moj kanal? Nas se kaže Mogu samo da uđem unutra. Ništa, doće vreme za to. ovo su, znači imali su vam Hoće i večeras, nemoj. Ništa ljudi, pozdrav i vama također. Evo to je ljudi, to ja sam najave dao materijal